Dokument pokazuje šta je Ratko Mladić zaista hteo da uradi sa Srebrenicom. Na karti koju je odobrio lično Ratko Mladić na dva mesta stoji njegov potpis. Detaljno su ucrtani zadaci koje vojnici tokom operacije treba da sprovedu. Na kraju, Ratko Mladić je na karti napisao: završeno. Ovo je bilo i sada je srpsko. 12. jul 1995. General Ratko Mladić. I precrtao demilitarizovanu zonu Srebrenica.